spremno za vašu najnoviju dozu najsvežijih vesti iz sveta poznatih. Vreme je za novu premijeru i priče o kojima će se pričati i pisati. Sledi kratka najava današnje emisije, pa nova premijera i zvanično može da počne. Olja Krleuša progovorila o razvodu. Imamo svoje lepe i ružne stvari. To neću nikada iznositi javno, mislim da je to ružno, ali mi smo jedan ozbiljan tim za pobede. Sakana iskreno o gubitku majke. Nikad niste spremni za roditelje i nikad nije to baš tako. Kad vam majka ili otac umre, onda je to nešto potpuno drugačije. Sanja Vučić uživa u ljubavi. Moja veza sadašnja može nekako možda da se okarakteriše kao letnja ljubav, uzimajući obzir da smo se leti upoznali. Ne na moru, ali tako da, eto, nisam nešto najvičnija što se tiče morskih ljubavi i udvaranja, ali eto, imam i ja neki svoj poen. Pre nego što krene na letnju turneju, Olja Krleuša družila se sa našom ekipom u prestonici i tu u jeku medijskih natpisa da se razvodi od supruga. A mi vam u premijernim minutima koji slede otkrivamo ko je te noći čuvao leđa na bini. Olja Krleuša odlučila je da se vrati na muzičku scenu, a svoje stare hitove obukla i u novo ruho. No sa povratkom na scenu stigli su i naslovi da se razvodi od supruga Predraga, sa kojim je u braku već dve decenije. Mi smo bili u fazi renoviranja i sređivanja stana i mi stvarno ljudi nismo živeli zajedno nekoliko meseci skupa. Tačnije, živeli smo prvo zajedno na jednoj adresi, pa na drugoj, pa onda je dete malo kod mene, pa kod muža, ali smo bili na 2 km i svaki dan smo bili zajedno. I to je potpuno normalna stvar. Meni je, isto sam tako rekla nekom od novinara, žao mi je što su se dva braka na estradi razvela i što je posle toliko godina od tih brakova ostalo da se narod sa tim šali. Ja ću se potruditi i svakom želi da svoju porodicu sačuva. Sačuvati porodicu nije lako, ali kome je svetinja, on će se za nju boriti. Hvala dragom Bogu, funkcionišemo normalno kao i svi ljudi. Imamo svoje lepe i ružne stvari. To neću nikada iznositi javno, mislim da je to ružno, ali mi smo jedan ozbiljan tim za pobede. Te noći na nastupe stigla upravo u pratnji supruga i sina Pavla, a njena jača polovina je sve vreme bila uz nju i na bini, te nije propustio da snimi ni jedan trenutak koncerta. Rekao mi je drug jedan sa strane, kaže, Olja, pa on nije sišao. Tako da, i meni je suprug i ja sam njemu velika podrška i mi, bez obzira što svako radi svoj posao, ali jedno i drugo učestvujemo u poslovima suprotnog partnera, tako da kako on, tako i ja, čim nešto hoću da uradim, znači mi njegovo mišljenje. Tako isto i on u svom poslu, Olja, šta misliš? Mislim da je to dopunjavanje bitna stvar. I kažem još jedan put, svi pričamo o porodici, ja sam rekla da o tome više neću da pričam, jer to treba da bude intima, ali valjda u današnje vreme to sačuvati je teško, pa to postaje zanimljiva tema. Kada je već reč o kolegama, istakla je da je Teta Irović najviše podseća na sebe sa početka karijere. Ne mogu da kažem moju naslednicu zato što je Teja već sada u ovim godinama otišla stepenik iznad. Ne, pa mislim, kako da ti kažem, ja nisam nikada imala nastup na Tošmajderu, niti sam zakazala arenu. Ja volim ljude kada pričaju iskreno, otvoreno i skromno i kada znaju gde im je mesto. Ja odlično znam da sam napravila u trenutku mog pojavljivanja veliku pompu i da su ljudi obratili pažnju, ali isto tako znam da sam se u jeku svoje popularnosti povukla zarad svog sina i to mi nikada nije naravno bilo žao i to bih uradila 100 puta da se rodim, ali zato sada imam želju da se vratim na lep način. Ja ne mogu da budem Teja Tairović, niti devojka od 25 godina, ali mogu da budem žena od 43 koja odlično radi svoj posao. No, iako nije bilo velikih koncerata, sada je došlo vreme i za to. A dok nam ne saopšti datum istog, sa publikom će se družiti čitavog leta širom regiona. Prva pevačka nagrada u njene ruke stigla je kada je imala samo 14 godina. Svoj prvi album snimila je od novca koji je zaradila pevajući u stada velike zvezde kao što su Lepa Lukić i Usnija Rečepova. Dragica Radosavljević, Cakana, ugostila nas je u svom kraju i iskreno pred objektivom naše kamere progovorila o teškom periodu i gubitku majke. U premijernim minutima koji slede očekuju vas i ostale vesti o kojima se pričalo, pisalo i tagovalo u protekle 24 časa.
Glumac Miloš Biković početkom godine ostvario se u najvažnijoj životnoj ulozi. Dobio je sina sa svojom izabranicom Ivanom Malić. Njihov sin napunio je 6 mjeseci, a tim povodom Ivana se oglasila na svom Instagram profilu. Ona je prvo objavila fotografije na kojima je samo njihov naslednik i napisala 6 mjeseci ljubavi, a onda je objavila sliku koja je raznežila sve njihove pratioce. Najbolji teniser svih vremena, Novak Đoković i njegova supruga Jelena danas slave 10 godina braka. Inače, Jelena Đoković i Novak upoznali su se 2005. godine putem zajedničkih prijatelja, dok Nola još uvijek nije bio planetarno popularan. Teniser ju je prvi put predstavio javnosti na turniru u julu 2006. godine. Često je obilazila Monte Carlo u kojem danas porodica Đoković živi. Ona je bila moja devojka pre nego što smo se uzeli. Pre toga je bila moj prijatelj, a pre toga je bila devojka na koju sam odlepio u srednjoj školi. Ispričao je Novak svojevremeno. Glumica Lidija Vukićević veoma je aktivna na društvenim mrežama gde voli da objavljuje svoje fotografije i ponosno ističe svoju liniju, na kojoj mogu samo da je pozavide i mnogo mlađe. U jednom od posljednjih objavljenih snimaka na Instagramu Lidija se snimila u bademantilu, a onda joj se desio peh. U jednom momentu bademantil joj se pomerio, pa se video providni brushalter, ali i ono ispod njega. Lidija po svemu sudeći ovo nije primetila, pa nije sklonila objavu. One nikada nisu imale dobar odnos, kažu kraljevski stručnjaci na pomen odnosa princeze od Velsa Kate Middleton i Meghan Markle. Iako je reč o suprugama dvojice braće Jetrve, Kate i Meghan ne komuniciraju, a navodno se nisu čule ni nakon što je princeza otkrila da ima rak i da ide na hemoterapije. Iako se na početku Meghanine veze sa Harijem činilo da će ona od Kate moći mnogo da nauči o britanskoj kulturi i kraljevskim pravilima, a nagađalo se da bi mogle da postanu i najbolje prijateljice, to se nije dogodilo. Princ William je zabrinut što ima loš odnos sa mlađim bratom i htio bi da se pomire, ali trenutno ne pričaju. Kada bi uopšte mogli da počnu da rade na poboljšavanju odnosa, ne zna se. Sa Dragicom Radosavljević Cakanom proveli smo dan u prirodi jer, kako kaže, cvrkut ptica u njenoj sremčici predstavlja najlepšu muziku za uši. Ali i njena oaza mira koju je tamo stvorila sa suprugom Nebojšom Negićem, za nju je pravi raj na zemlji. Kad nešto se, neke kockice kad se slože u jednom trenutku, kad vi nekako razmišljate o svojoj prošlosti pa i o nekim trenucima, mm-hmm. I to prosto je bilo suđeno da se mi sretnemo i da budemo zajedno. Ja zaista nešto poštujem prvo zato što on prema meni izuzetno dobar. Dobar je muž, dobar je otac, dobar je suprug, kako god. On je jednostavno jedna kvalitetna ličnost koja meni potpuno odgovara. Duhovit je, što je vrlo važno jer meni to treba. A kad ste s nekim na tako lepoj relaciji u svemu, onda je to okej. Okay. Ipak, iako joj je osmeh bio na licu, u duši je tuga jer je pre samo mjesec dana pevačica izgubila majku. Meni je mama preminula pre 45 dana, ja sam zapravo skoro došla iz Leposavića, davali smo mami 40 dana. Umeđu vremenu je, nažalost, umro i nešin tata. Mama je, ajde mogu da kažem, još uvek zdrava, ali je ipak i njeno stanje narušeno jer je stara. I ajde što ono kažu da se prekrstim, hvala Bogu, pa su oni doživjeli neke lepe godine, ali kako se ono kaže, nikad niste spremni za roditelje i nikad nije to baš tako. Kad vam majka ili otac umre, onda je to nešto potpuno drugačije. Mislim, nek ide sve po redu, što bi rekli naši stari. Mnogo toga sam rekla, mnogo toga verovatno i nisam, ali moje majci je, pre svega moram da govorim u svoje ime i u ime toga kako je odnos bio nas tri sestre prema majci. Ona je zaista bila jedna, ajde kažem, prilično vitalna žena i onog trenutka kad je napustila ovo zemaljski svet. Ali ona je imala svu pažnju od nas, pogotovo što je moja sestra i bila sa njom i živjela sa njom 7 godina od momenta kad je otišla u penziju i ona, mama nije bila sama. Bez obzira što kažem da je moja mama bila potpuno, ajde kažem tako, nekog zdravog uma, da je mogla da se pokreće, da nije bila u krevetu, da nije bila nešto čime bi nas po njenom mišljenju opteretila ili čime bismo mi bile opterećene, ili da ono i situacija da stavite takvu osobu u dom ili tako nešto. Naša mama je jednostavno umrla od moždanog udara i to je prosto tako. Ali kod moje majke se zna da je ona bila voljena i da smo mi to njoj uvek govorili, da je volimo i da je ona naša, jer je meni tata mlad umro.
Mi smo ostali sa majkom, tako da je ona nama bila i otec i majka i sve na svetu. Malo je belo, malo je crno, malo je suza, malo je pesme, malo je veselja, malo je i sete. A sve to pomalo čini jednu priču o životu. Dok nema sumnje da ćemo sa Cakanom nastaviti da se družimo u susret vedrijim temama. Leto koje je pred nama. Za nju će biti radno, a sa svojom publikom, pored dobrih, starih, pevaće i nove pesme. Sanju Vučić nismo pitali da li priželjkuje sebi letnju ljubav, jer je veza sa sadašnjim partnerom počela baš tada, na leto. Hoćeš me pa nećeš me, ma nemoj, Marakeš Dubai, na mene se pali. Za Sanju Vučić ovo leto protiče u znaku nastupa, ali i novih hitova, jer je 6 novih pesama ugledalo svetlost dana. A jedna od njih je i duetska numera sa Teom Tairović. Ma naravno, mislim, Teja se znamo dugo, mislim, tu nema mesta sad nekom upoznavanju, mi vrlo dobro funkcionišemo i baš mi drago što to išlo jako lagano i glatko. Pošto smo imali dva spota, prvi smo škartirali i nešto se to izjelovilo, tu smo bile Beyoncé i Ariana Grande, a u ovom drugom spotu smo Shakira i Beyoncé. Nema sumnje da je zabava zagarantovana kada se njih dve nađu na setu, no čini se da se Sanja ipak najbolje zabavlja sa svojim pratiocima na X-u, jer je jedan njen tweet sve nasmejao. Ja sam bila super fina, ja sam samo uslišavala želje mojih drugara, ali na kraju je ispalo da sam ja delikvent, ali stvarno nisam, uvijek sam bila jako fina i mirna. Ali možda je, ko zna, ne znam, ali bilo mi je, samo mi je palo na pamet, popnulo sam to izopštila iz vozga i bilo mi je smiješno i simpatično, pa sam odlučila da podelim s ljudima. Pride mogli su to oni svi sami, ali eto, bio je možda gužda to radim ja, da sam bila neki čarobnjak. Prešli smo na ljubavne teme, jer je već godinu dana u srećnoj vezi sa partnerom Nenadom, a letnji dani su za njihovu ljubav bili berićetni. Moja veza sadašnja može nekako možda da se okarakteriše kao letnja ljubav, uzimajući obzir da smo se leti upoznali, ne na moru, ali tako da, eto, nisam nešto najvičnija što se tiče morskih ljubavi i udvaranja, ali eto, imam i ja neki svoj poen. Dok do svadbe ne dođe, vreme je za poslovne obaveze, a gust raspored nastupa utiče i na njeno zdravlje. Biće jako turbulentno i sigurna sam da će to uzeti maha u mom zdravlju, tako da ću morati malo sada povedem računa i da počnem da pijem nešto za imunitet, tako vidjet ćemo. Ja iz svog iskustva mogu da kažem da ja mogu isključivo da kažem koliko hoću da radim, da li hoću da punim kalendar, koliko je to datuma, koliko mi odgovara, naravno ništa nije na silu, ništa se ne mora. Sad, kako kome odgovara? Mislim, ja trenutno smatram da sam u tom nekom zenitu svoje snage i mladosti, da mogu sada da nekako prosperiram i da se obezbedim za budućnost, takad već mogu što bih otaljavala. I zato smo je mi pozdravili i pustili da iskoristi retke prilike za odmor, jer sledi prava letnja turneja. Vidimo se i sutra, poštovani gledalci, u 12 časova u velikom finalu ove premijerne nedelje. Vi do tada uživajte uz program televizije Pink i najnovije hitove koje možete slušati na talasima Welcome to Fan Radio na 100.4 MHz. A mi nastavljamo da u stopu pratimo poznate kako bi već za nešto manje od 24 časa sa vama podelili sve što zabeležimo oštrim okom našeg objektiva. Hvala vam na pažnji. Doviđenja.